I pozdrav svima ljudi, ja sam Miloš Games 369, sad nam je tu Đole, ostavit ću vam link njegovog YouTube kanala, on je upravo snima challenge, se zove 5 šuta u gol, svako se šutira po 5 šuta, tako da hajde počnemo, ja ću prvi. Kakav promašaj! Za malo Miloše, bravo! Sve si bliže i bliže. Dajte mi još. I ovo je opet veliki promašaj Miloše. Ima još 2 šuta, tačno tako. Sad moj red. Evo ga koš. Evo ga prelepi koš. Evo ti ovo. Sad samo ovo. Snijemo već 2 minuta. Nemamo baš neku dobru rezoluciju, da tako kažem. Idemo. Da li će Đole uspjeti da da u onu kantu? I ništa. Ništa za Đoleta. Izvidite što je loša grafika. Šta da se radi? Kad sam imam sa telefonom. Ovo neki amaterski klip. Dođi. Dođi da se bijemo. Dođi vamo. Dođi brate na rokam. Vidi ga Đole dribla bre. Idemo Đolo. 1, 2, 3, go! Đole daje gol! Sorry ljudi, ja sam sad ritno loptu. Pokušao sam da dam gol. Iako nije moj red. Ostala su ti još 3 šuta. Da li će ga dati Đole? Đole, velika prilika. Đolo. I'm the bro. I'm the bro. Produžava Neymar do Đoleta. Đole sprošava tu kornicu. Ostale su mu još samo 2 šuta. Sad ćeš malo da izađe njegov klip.
Posle ovog, yeah, man. Da li će Đole da da gol? I Đole, malo sutra, ali odličan šut. Đole je barem jedan gol dao, dok sam ja gubitnik, nisam dao ni jedan. Lele, šta mi pokazuje Đole? Sram da ga bude. He, he, he. Danas neće banovati YouTube. Zbog toga što pokazuješ našim gledaocima. Izvinite gledaoci, ako vam on to pokaže, to znači da je pokaz meni. Tako da pogledajte na dalje klip. Vidimo se. Nastavljamo. Još ovaj šut. Da, i onda završavamo klip. Pozdravi. Pozdrav za Srbiju! Pozdrav za Vučića! Ide Đole! I ništa. Đole ga promašio. I Đole je današnji pobjednik ovog klipa. Sad ćemo mi da mu čestitamo, da mu damo zlatnu loptu iz Barse. Dođi vamo. Ajde, Bolan, svaka ti čast. To je to, ljudi. Bacite neki like, share, neki subscribe. I ako ste tako brzi, bacite neki komentar. To bi nam puno značilo. Pozdrav!